Direktore, ovo je VD, vi ste, znate, malo pre ste razgovarali, znamo. Da čujemo njega šta kaže i da zaokružimo priču. Pa šta da kažem, ja verujem direktoru da će on tako da postupi. A to kad se reši vodosnabdevanje, onda okej. Okay. Mislim, da ova rezervara ostanu za Krupac i za Veliko selo, onda vode ima u izobilju da ima i po najveći suši. Tako da to je to. Šta je hitno što ćete vi da uradite sad, danas, sutra? Ono što najhitnije možemo da uradimo, kažem, prvo da vidimo pristupni put do rezervara, ako treba da eventualno nešto tu uradimo, da možemo cisternama da doteramo vodu i da ju ulivamo u rezervar. Ja bit će mi samo žao i krivo da iz grada svu tu vodu dezinfikovanu, prečišćenu, doterujemo u cisterna, da ona završi u bašti u njive, a naravno se da nije tako. Znači, osnovno je da ljudima obezbedimo da imaju vodu za piće i naravno da koriste svoje mašine. Jeste zadovoljni odgovor? Pa zadovoljni će ljudi biti... Gospodine, ste vi zadovoljni odgovor? Zadovoljna sam. Verujem direktoru. U Mali Jovanovac... Nebojša. Zagane se svi tako da bude. Prelegutno. Aha. I unosi curi tamo voda. I taj komšiju. Zgradiš. Ispod mosta. U veliko šao. Oni su najviše ovo. Još nije u sistemu. Ja vam zato govorim, na izvorištima ima voda koliko god hoćete. Evo za grad, i u gradu je povećana potrošnja za 30%. Ali vode ima dovoljno, gradište uopšte nismo pustili u sistem, to je rezerva. Eko ne znam, vidim ispod mosta... Hajde da pitam, vi ste na najvišem mjestu, kako s vodom? Pa ovako, što se vode tiče danas, konkretno ovog dana, da je u toku jutarnjih časova bilo vode. Jeste sa slabim pritiskom, ali je vode bilo. Par dana vode nije bilo, ali očito da veći problem imaju ljudi koji žive dole kod škole. Da li je to zbog visine, zbog slabog pritiska, ja ne znam. Ali eto, direktor je dao objašnjenje, tako da se svi nadamo da će to da se u dogledno vreme naravno reši. Jeste vi na najvišem mjestu također? Jesmo, na najvišem mjestu. Pa vode imamo za piće, a što se tiče drugog bojlera i veš mašine, ne može to da radi. Zbog pritiska ili? Zbog pritiska, i to najviše nema u popodnevnim i noćnim časovima. Tek noću dođe pritisak, tako da noću može nešto da predzora. Čuli ste direktora šta će da urade? Jesmo, čuli smo i nadamo se da će tako da bude, da svi budu zadovoljni. Odgovor. Jesmo zadovoljni odgovor. Eto, hvala vam puno. Nema nagoda da panemo. Ono nagod nema, kamo da ga rečimo trajno. Eto, da ovakve sastanke leti nemamo, nego da sedimo dole. Ništa, da vas ja volim da vidite ko se navodnjava na solarni panel i lešnog. Kaži im da uključim tamo. Da koristiš iz vode od vode, ti si prvi gotov. ne, u sred polje tamo. E, Marko, znaš. Pumpe na solarni panel. Na solarni panel, sad pritisnem i automatika. Marko, ti si odbornik. Šta kažeš? Pa sve mora vidim da pusti dok ima sunce. Nemam šta posebno da kažem. Svako je rekao svoj, direktor je rekao problem mora da se reši na takav onakav način, ali preventivno da se reši, a onda do kraja godine da se reše, ova se preseći ta mrežana i to, pa... Direktore, evo ruka, svaka čast. Hvala vam puno. Pa nismo ništa još uradili, ja svaka čast neka ljudi imaju vodu. Šefe, smo zadovoljni. Jesu.